Brate, ne znam koji ti je kurac, brate, mogla si 24 časa budeš sve dane sa nama, ne znam što je problem. Mogla si izolaciju da spavaš, sam ti ne vrlo problem. Ne, brate, neću više nikad priču u životu. Ujebi, o, Bože. Ja ovo ne kontam, majke. Ni ja ne kontam. Možda ja nikad nisam toliko zaljubio, pa zbog toga ne kontam. Ko je JPVT, sećaš se? Blago? JPVT? Ne znam, dakle, Sanja, Jovana, nema razloga da se ljutiš, mogla se budeš samo u izolaciji sve vreme i da spavaš tamo, ono prevodne stolice. Kao, da si na miru, kao? Tako što mogla se nadaš sad da budeš sa nama i u izolaciji sve. Evo ti ovdje, Sanja. Evo ti ovdje, ovo. Ovo je desni, bratiću. To je po čime se? Nije, Jeff Billy, pa ne se se. Čime se? Divnim. Čovno? Ovo je, da, moj novi. To je što lep. Aha. Ne gasi svetlo. Ne gasi uopšte svetlo. Što? Pa ja ću isto se posle zapaliti. Sad nema, da popušem sad cigaru i onda, brate, kad uđem, onda više ne izlazimo, dugajemo, dupalimo. Da, ajde. Ajde, brate. Znam, stavim jebe s tomom, brate. Ovo što sam pio hladno mleko danas. Lako? Što je na četu, a? Možemo ovdje, što je? Ja i dalje da ne sam, ne znam da sam nas spala oko 6. Ovo uveče. Ja sam vam spala uveče. Ne pozor mame, otvara vrata. Stoka, nekaj moj. Ne, smo mi se sjebali, ja i bole igrali kad je bilo ono, brate, kad su ispavali mi tad igrali. A kako ti je? Neko večer divna, kaže pita nikdo li popušu na kuhu. Stavi tu, brate. Stavi ovdje na... Ne, to čekaj mene.